Odmah su počeli gosti da nam se javljaju. Uglavnom svi iz inostranstva. I jednostavno sam zadivljena koliko oni vole Srbiju, koliko oni vole naše krajeve, našu prirodnu lepotu. Jednostavno osjećaju se stvarno kao da su kod svoje kuće. Osjećamo to, osjećamo. I naši meštani ovde su jako ljubazni, da. Gostoljubivi, da. Znanje i manje. Nedeljom u 11 na Prvom programu.